Gospodin Iliću, dobar dan i dobrodošli na kanal TV Time. Hvala što ste odazvali poziv. Dobar dan. Gospodin Iliću, nedavno se navršilo 20 godina od ubistva Zorana Đinđića. Da li vi lično verujete u zvaničnu verziju ovog događaja i kakav je bio vaš lični odnos sa Đinđićem u periodu nakon 5. oktobra? Pa, Zoran Đinđić i ja smo bili privatno veliki prijatelji. Stvarno smo napravili to udruženje, pa je posle iz toga izašao DOS. Mi smo napravili on i Vesna Pešić i ja. Ja sam izašao iz SPO-a, pa me onda i Drašković optužio da sam zbog saradnje sa Đinđićem isključen iz SPO-a, zato što kao bio sam blizak sa Zoranom Đinđićem i tako dalje. Prema tome, Zoran je znao da dođe kod mene u Čačak, da dođe kod mene kući, da izađem uveče u neki restoran bez veze na neko mirno mesto i da ostanemo do jutra da razgovaramo. Isto tako znao je da me odvede i kod njega i da sedimo i tu sa nekim našim prijateljima koji su dolazili sa mnom da ručamo i da se družimo. Eto, jako je bio blizak meni i voleo je kad ide negde da me povede na put, da možemo da pričamo, razgovaramo i da priča ono što sa drugima nije pričao. Ja sam bio iznenađen jednom kad je on želeo da odemo kod Šredera kući, pošto je on sa Šrederom bio dobar još s fakulteta, i rekao idemo u Nemačku privatnim kolima. I meni je bilo iznenađenje da idemo privatnim kolima, ipak on je bio tad premijer. I on kaže, želim da se upoznam s jednim čovekom, da ga vidiš i tako dalje, i odveo me kod Šredera. Jednom je voleo da putuje sa mnom i kaže, eto, povešće mu Zorana Živkovića, on će da vozi, pa ćemo na smenu voziti. Ja sam bio iznenađen kad sam imao povredu u saobraćajnoj nesreći, kad se pojavio u bolnici na intenzivnoj nezi u Čačku i jedan od prvih koji me je obišao da vidi kako sam i tako dalje. Politički se nismo slagali. Politički se nismo slagali. Imali smo puno razmimoilaženja, ali nije hteo da odobri predsjedničke izbore, jer sam ja bio tad jedini kandidat DOS-a, to je bio neki dogovor, ali on rekao, pa šta da dođeš ti sad i Koštunica se udružite, pa da, a ja premijer, bolje ja dobavljam i to, pa je ostavio Milana Milutinovića 2 godine, a posle Mićićku još godinu dana, tako da jednostavno ja znam da politički, ali privatno smo bili prijatelji. I stvarno ekstra prijatelji. I ja sam bio iznenađen kad je on išao u Atinu u privatnu posetu da se vidi s Vanjom Bokanom i poveo je mene. Pitao me, ideš da se upoznam s jednim čovekom i da mi praviš društvo, volim da putujem s tobom, da pričamo i tako. Jednostavno, bili smo zajedno. Ostali smo u Atini i onda smo se zajedno vraćali. Gde god je išao, voleo da me vodi. Neposredno pre atentata zvao me da mi objasni situaciju u kojoj se nalazi. On je predosećao da je nešto tu veoma zategnuto i da je ugrožen. I ponudio me mesto ministra policije. I rekao mi, imaš odrešene ruke od mene. Sredi to stanje, Surčince, Zemunce, radi šta hoćeš njima, samo to uvedi u red. Ti to možeš ako hoćeš. Ja sam to odbio. Rekao sam da je to daleko doguralo i tako je to. Nije verovao nikome i pozvao me. Biljana me zvala, njegova sekretarica, rekao da predsednik traži da se vidite hitno i dođi u Beograd. Ja sam došao i razgovarali smo satima o tome. Prema tome, meni je jako žao kada neko, evo, ja gledam sada i Lutovac je nešto pričao, Velja Ilić je bio uključen u atentat oko Zorana i tako dalje. Nije tačno. Tačno da je Legija meni pisao pismo šta namerava i da traži da se Đinđić promeni i zvao me da mu to pomognem. On kaže,
Legija je mene izuzetno poštovao i cenio i što se vidi iz tog pisma, on mi persira i gospodine Iliću, voleo bi da zajednički to uradimo i tako dalje. Ali ja sam to prezentirao policiji neposredno pre atentata. Upoznao sam i potpredsednika vlade Čovića tada sa tim pismom i niko ništa nije preduzeo. Svi su smatrali da je to, eto, bezveze nešto. I tako da, jednostavno, imalo je problema. Zoran je svoju privatnost jako puno meni pričao dok smo putovali, dok smo se družili. Možda su neki bili ljubomorni što je on toliko dobar sa mnom privatno, ali on je nekako voleo da me čuje i da kaže, ti znaš najbolje glas naroda, šta narod misli, kako to, šta ti misliš i tako dalje. Tako da je mnoga mišljenja moja uvažavao, a znao je isto tako da mi namesti, što je Vuksanović jednom javno pričao, kad ja govorim, pošto sam bio vrlo popularan kao govornik, da kaže smanjite mu ozvučenje na minimum. Ja se ubijem, ko ću dobijem moždani udar, koliko viče narod, jače, ne čujemo ništa i tako dalje. I onda je Vuksanović jednom na sastanku rekao, pa kako Zoran ti namešta, javno je rekao i pred Zoranom, namešta ti smanjiti ozvučenje, pun trg, ti ne možeš da kažeš ono što hoćeš, ozvučenje malte ne, isključeno i tako dalje. Tako da, eto, to je bio Zoran. Ja sam ga znao i znao sam ga i kod Šredera kad smo bili, znao sam ga i u Americi kad smo bili, znao sam ga kad sam bio s njim u timu za pregovore oko Kosova, Batić, Jaja, on i Artemije, vladika Artemije. U Vašingtonu znao sam ga kad smo bili na večeri sa Holbrookom, znao sam i bio sa Christopherom Hillom kad je razgovarao. Zorana sam znao jako dobro iznutra i možda ponajbolje sam ga osjećao i znao je da moja podrška mu dobro dođe u mnogim aktivnostima i znao sam tačno šta misli o njegovim saradnicima. Bio je mnogo ispred njih, oni ga nisu možda ni dovoljno razumeli i tako dalje. Tako da je to bio njegov veliki problem. Znao sam mnogo štošta, ali meni je jako žao što mnogi komentarišu, evo vidim kad se komentariše o tome, a nemaju pojma, nisu ni bili približno Zoranu, znao sam ga u dušu, eto, to je suština. I sad neke stvari nisu ni za priču, neke jesu, neke su političke prirode, neke su lične prirode i tako dalje, ali ja mislim da sam jedan od retkih ljudi u Srbiji koji je Zorana izuzetno poznavao. Jer prvo, gde god je kretao i gde god je išao, gde je nešto bitno, šta više ostavljao i obezbeđenje po strani i sve, ali voleo je da budem ja uz njega. Eto, meni je bilo drago što je on toliko imao poverenja. Na neke večere da nije vodio i svoje najbliže saradnike, vodio je mene. Znam da je iz priče koju sam imao s njim izuzetno cenio Zorana Živkovića i nekako ga je stavljao u prvi plan ispred svih tih demokrata koji su bili. I znam sam tačno šta misli o kome. I nekako uvek je bio spreman za otvoren razgovor. Tako da, jednostavno, znao sam njegove neke najintimnije stvari i jako mi je žao što niko o tome nije nikada pričao, ni pominjao. Niko nije ni nagovestio neke stvari koje su tu veoma bitne o svemu ovome i oko atentata i svega. A ja sam ih znao jer mi je Zoran o tome pričao. Dok smo bili sami, dok smo razgovarali, pričao o svom životu,
o tom problemu kad su mu se roditelji razišli, o tome kako je prešao u zapadnu Nemačku, iz istočne Nemačke, koga je tu, kako se školovao, koga je finansirao, komu je pomagao i tako dalje. Tako da jednostavno, Zorana se poznava mnogo dobro. Da li vedete u zvaničnu verziju njegovog ubistva ili ne? Ne. Ne, to je potpuno nešto što je izrežirano da se to pred narodom pokrije nešto. Ubeđen sam da su bila dva pucača, jedan montiran, jer kad sam ja odbio da budem ministar policije, Zoran je rekao, i meni je rekao kad sam izlazio, to je bila verzija 1. Znači, pošto ne prihvataš to, moram preći na verziju 2. I ja sam znao šta je verzija 2. I jako mi je žao što o tome niko nije pričao, nikada niko nije ni znao. Možda su neke službe znale, ali svi su ćutali. A ja sam znao verziju 2. I dogodila se ta verzija 2. I to se dogodilo. Eto, i meni je jako žao što je Zoran glavom platio to, što je hteo da izađe iz tih problema koje je imao i koji jednostavno imao rešenja neka koja nisu mnogima odgovarala ni napolju, ni unutra. I možda je to njegovo rešenje bilo tad, u tom momentu, kad posmatram s ove 20 godina vremenske distance, dobro. Možda su bila realna. Ja se sjećam kad smo u Vašingtonu razgovarali, pa ovako u užem krugu. I jednom se sjećam kad smo sa Holbrookom sedeli, a ja sam imao i više sastanaka s Holbrookom na tu temu. Oni su nama nudili celu Metohiju. Već Severno Kosovo podrazumevalo se uz Metohiju, sve ide to. Druga varijanta je bila... Ja sam bio iznenađen i vidim da niko od političara nije o tome pričao. Bio sam iznenađen kad je bila ponuđena jedna verzija. Valjda ste nešto naučili od Oluje. I to je bila jedna od opcija, da prihvatite vojnu bazu, da prihvatite neka rešenja, ali da nema ljudskih žrtava. Tako da jednostavno njih je interesovalo da dobiju to što su hteli, Kosovo pod kontrolom, a nije bitno ko će biti, da li Albanci ili će to biti deo Srbije i tako dalje. Tako da jednostavno Zoran je bio u toj priči i to mnogima nije odgovaralo. Posebno nije odgovaralo Evropskoj uniji, ta varijanta. I bio sam jako iznenađen kad je posle Demokratska stranka, posle Zorana, bila nosilost te ideje ulaska Euleksa na Kosovo i tako dalje. A to je Zoranu bila totalno neprihvatljiva ideja. Ali onda na vladi Koštunica i ja smo bili protiv Euleksa, protiv ulaska na Kosovo i bežanja od Saveta bezbednosti iz rezolucije 1244, koja nam bila najveći kapital, ali šta ćete, ti novi demokrati su posle Zorana odanuli malo i oni su prihvatili to i bili nosioci te ideje. A to su sve ljudi koje Zoran nije voleo da vidi u svom okruženju, a kamoli da s njima bude blizak. Prema tome, to je tako. A nikog nije interesovala istina, niko se za to nije zainteresovao. Niko nije pitao nas koji smo bili u Americi na pregovorima zašto baš vi, zašto je Zoran odabrao mene i vladiku Artemija, zašto se napravila ova afera. Posle su stvorene političke stranke koje su podržavale Artemija i tu njegovu priču, pojavili se ljudi koji su
gradili manastire za Artemija, koji su dovodili narod da bi to izgledalo da mnogo ljudi iz Srbije prihvata i tako dalje. Napravila jedna politička partija koja je rušila Novu Srbiju i mene, a usput dizala u zvezde da se pravoslavna crkva podeli u dva dela. Jedan čovek, osnivač opozicione partije, bio je izbačen iz Srpske pravoslavne crkve zbog tih svojih ideja i danas je veliki biznismen sa mnogo para i koji je napravio mnogo manastira u Srbiji za vladiku Artemija. Ja sam govorio tada u Americi, sve prihvatamo da delimo crkvu, to ne može da se razgovara na tu temu. Nažalost, neki su to prihvatili, podržali i videli ste šta smo napravili. Njihov cilj je bio da se povuče iz manastira monaštvo i sveštenstvo, jer ne može da prave nezavisno Kosovo, a manastiri prepuni. Znači da to bude formalno samo ta istorijsko-kulturna baština, gde će budu neki tu vodiči koji će da dovode goste, da im objašnjavaju i tako dalje, kako je manastir podignut, kada i kako, a ne da bude pun monaštva i da bude okosnica srpskog okupljanja u toj zoni i tako dalje. Prema tome, to je. Zoran je u mene imao veliko poverenje. I ja sam bio iznenađen kad mi je predložio da ja budem šef tima za kiparske pare. I da njemu donesem izveštaj, koji je on dao posle odmah Dinkiću. I kad se Dinkić uključio, to je sve propalo. Borka Vučić je sarađivala s nama i predlog je napravila i napravila tim koji je radio na tome da sve te pare s Kipra se uključe u poljoprivredu. I napravila je kancelariju koja je radila na tom projektu i sve to palo u vodu posle Borkine smrti pod veoma sumnjivim okolnostima. Jer svi ljudi koji su uključeni u kiparske pare su pokojni. Jedini sam ja ostao tu. Duško Mihajlović iz policije je imenovao Spasića, koji je ostao zvezda posle u policiji. Narodna banka je imenovala Koleta, ovog što je u Komercijalnoj banci, i ja sam bio ispred vlade Republike Srbije. Prema tome, sve to misteriozno. Zoran je smetao jer je želeo neke stvari, ja sistario na čistac, ali imao je mnogo ljudi u okruženju kojih nije mogao se oslobodi, jer su pomagali te promene i tako dalje, tako da je to bio njegov problem i velika hipoteka, zato mu je trebalo neko sa strane da to počisti. Prvi njegovi saradnici su radili protiv njega, što se posle i videlo i dokazalo i pokazalo. Prema tome, Srbija će ga pamtiti sigurno, ali meni je žao što ta istina nikad nije isplivala. Naravno, pošto sam mnogo znao, mene je trebalo što pre skloniti i zato sam imao niz problema i povreda i udaraca i jedva sam preživeo te sve muke koje sam imao, pokušaj atentata. Ja sam bio jedini u vladi koji je imao obezbeđenje. Meni je drago bilo da mi je Pavković izašao u susret i dao mi jedno ekstra specijalno vozilo koje je Vokera vozilo na Kosovu. Kad je vojska zaplenula, on je dao da vozi mene i što mi je dao kobre da me prate kao dodatno i da me sačuvaju. Ja sad kad bih pričao koliko su Pavkovića cenili u Americi posle ovih razgovora koje smo imali i da Pavković nije povukao 2-3 poteza neka bezvezna tamo, on je bio general sa jednim poštovanjem. Ja se sećam tih razgovora i u Vašingtonu i svugde. Svi su ga poštovali i cenili kao sposobnog vojskovođu. I sa njim bi mnogo više napravili na Kosovu da nismo ubacili te paravojne formacije koje su vodili neki ljudi i koji su isto stradali i pobijeni da se ne bi to sve provalilo, otkrilo.
koji su naneli mnogo štete celom projektu kako sačuvati Kosovo u Srbiji, koji su imali i silovanja, i pljačkanja, i otimanja kamiona, traktora, bele tehnike itd. Jednostavno, bavili su se svim i svačim, a vojska je imala snagu da posao odradi kako valja profesionalno. Međutim, to što se zakačilo posle i što je izazvalo veliki revolt u javnom mijenju, u sveta itd., nije bila vojna strategija. Ono što su radili Lazarević, Pavković i mnogi drugi, to je bio pravi posao. Da li ste vi odgovorili na pismo koje mi je uputio Legija i kako je mišljenje imao Đinđić u Legiji uopšte? Pa slušajte, Legija kao Legija u jednom momentu učinio je dosta u nekom momentu za Srbiju, za demokratiju, za sve ovo. Bio je veoma blizak s mnogim političarima i koji su došli posle na vlast i znao je da bude i koristan. A znao je da je njegova snaga velika, imao je jedinicu koja je bila veoma važna u Srbiji i mogao je mnogo da nanese štete. Znači, Legija je u jednom momentu bio izuzetno koristan igrač, a u jednom momentu kad se sukobio s nekim ljudima, ja znam, na primjer, kad se sukobio s Pavkovićem, ovaj problem, mogao je da bude ono nenavođeni projektil. Zbog čega je izbio taj sukob? Zbog čega je izbio taj sukob između Pavkovića i Legije? Pa, Pavković je hteo da bude apsolutno načelnik generalštaba vojske Srbije, a Legija je hteo da pokaže da je on možda sposobniji s njegovom jedinicom i jači od vojske Srbije. Legija je imao ekipu ljudi veoma jakih, sposobnih, korisnih ako se upotrebe u pravu svrhu. A kažem, nedirigovani projekcijel ako se kontra upotrebe. Prema tome trebalo je to izbalansirati, sve dovesti u red i tako dalje. Što je Pavković veoma vešto i činio. Kažem, sve je to i ja ne znam, ali ja mislim da je Zoran imao veliki uticaj na Legiju i da on mogao da ga dovede u red, da nije bilo nekih spoljnih faktora koji su to jednostavno želeli da potisnu tu priču. Prema tome, u jednom momentu Zoran je izuzetno dobro kontrolisao sve to i bilo je sve u redu. Tako da, niko u Srbiji nije ozbiljno prišao ovom problemu, ali se raščistio atentat na premijera. Da se čuju sve verzije i da se iz toga izvuče neki zaključak. Smatram da je to veliki problem danas Srbije. Sve što ostane neraščišćeno, Srbiju će mnogo koštati. A mnoge stvari su ostale neraščišćene. I danas mnoge stvari su neraščišćene. Mnogi ljudi su nagoveštavali da će se nešto dogoditi pre tog atentata. Ja sam igrom slučaja jednom u parlamentu imao razgovor. Mnogi ljudi u parlamentu koji su tad bili su govorili i dolazi neko vreme, bit će problema. Biće krvi do kolena. I onda je došao atentat, došla Sablja. Pazi jednu stvar. Sjećate se da je Šešelj odlazak u Hag iz čista mira
komentarisaš šta se tu zapravo događa. Čovek ide, nikoga ne traži. Ja se sećam, Šešelj je mene u parlamentu zvao pobesneli Maks. Ovako, zbog onoga petooktobarskih promjena. I on je kritikovao jednom socijalistu u svom nekom izlaganju i rekao, kakva ste vi sila dođe pobesneli Maks tamo i sve vas rasturi. I tako, i ja se s njim ovako našalim, što ide tamo, a on kaže, slušaj bre, tamo je najčistije i najbezbednije biti u Hagu sad. Dolazi gadno vreme. Znači, su mnogi ljudi osjećali da će se nešto dogoditi. Mnogi ljudi su i znali. Mnoge službe su stale. Bilo je mnogo nagoveštaja. I ono sa Bagzijem i sve to, ali sve to smatrano neozbiljno. I onda, eto, dogodi se atentat, dogodi se to sve, posle se dogodi Sablja, hapšeni ljudi, privođeni itd. Mene jako boli kad neko priča sad o nekim stvarima, kad smo mi došli na vlast kao DOS posle. Pa ne znam, navode tamo, pušteni su neki ljudi, 1800 šiptara itd. itd. To je isto kao u Sablji, kad je bilo uhapšeno preko 10-11 hiljada ljudi, je tako. A samo 6 ljudi, 7 su ostali da im se sudi. Svi su pušteni. Znači, jedan samo hapsilo se ko koga pokaže prstom. Plaći noćni. Prijavi neko nešto i oni ga onda uhapse. Tako je neko privodio i te... A neko nije hteo da im napravi optužnice. Da pokrene proces, da tužilaštvo, da sve to ima. Jednostavno, mi kad smo došli na vlast kao DOS, došli su ti međunarodni određeni pravni tu i te institucije i počeli su da kontrolišu zašto toliko imamo ljudi u sudu, u zatvoru. I našli su da nema niko validnu dokumentaciju za hapšenje. I onda su insistirali, ako mislite budete demokratska država, ili dajte dokumentaciju, zašto ste ih uhapsili, ili ih pustite. Znate koliko ljudi je pušteno u Sablji i dobili su i silne oštete i tako dalje. Jednostavno, neko rekao da je video, pa evo, ja iz svog iskustva mogu to da dokumentujem. Jedan moj prijatelj je sreo legiju tu ispred i rekao, ajde da ručamo. On kad je dolazio kod mene da da to pismo. I, na primjer, moj brat je sreo legiju bez veze i pozdravio se s njim, rukovali se, izljubili se i legija je bio general u ostalom u aktivnoj službi. I svi su oni, i moj brat, i taj kafeđija, i konobar koji je služio, bili u Sablji uhapšeni. Svi koji su se pozdravili, sami se dođe general u jednu sredinu, dođe u Čačak, nije bitno. I sad, general je general, i on ima obezbeđenje, sve je general. Svi koji se pozdrave s tim budu pokapšeni. I nađu se u zatvoru. I neko ih satima saslušava, otkud ti, šta ti, koliko ljudi bez veze pozdravi se s nekim političarem, ne znajući što on sutra možda napravi neki problem i tako dalje. Pa to je bilo jedno teško vreme. Međutim, da ne pričamo više, eto, to je možda neka priča. Ja sam razmišljao, ali nisam imao vremena nekako. Moram puno da radim, puno imam obaveza. Da ovo mom saznanju i onome što nekad napiše možda knjigu, možda bi trebalo to i pročitati, nek ostane za neke generacije, dokumentovano šta se u stvari događalo u jednom veoma mutnom vremenu. Znači, mi smo imali jedno izuzetno mutno vreme i opasno vreme. I meni je sad žao što ti ljudi koji su to sve zamutili, da bi tako bilo, oni su sad na vlasti.
Oni nisu volili ni DOS, pravi onaj izvorni DOS, ni Đinđića, ni Koštunicu, ni mene, a ni Miloševića. Bez obzira gde su bili, sve su nas izdali. Za njih je dobra neka interesna grupa. Evo kao što je ova sad na vlasti, interesna grupa. I oni su se svi tu našli. Svi oni koji su uništili DOS, napravili probleme i Zoranu, i meni, i Koštunici, i Miloševiću pravili probleme, sad su svi zajedno. Tako da, treba to razgraničiti. Samo neko priča o crvenim linijama. Mnogi su pregazili te crvene linije. Za mnogih nije značilo ništa, ni što su bili tu i tu, obavljali to i to, ali su sad poslušni. Sad je bitno biti poslušan u ovom sadašnjem sistemu, a nema veze šta si preradio. Pitanje, da li bi se Milošević stideo sad nekih političara koji, koristeći njegovo ime i njegovu partiju, su tu? Da li su neki iz Jula prošli na velika vrata koje on organski nije podnosio? Ja sam imao priliku da sam učinio Miloševiću jednu uslugu, posle svega, i zla koje mi je naneo, i progona, i bežanja u šumu, i kad su teli ono da me ubiju i tako dalje. Ali kad sam trebao skinem poternicu Marku, da ode da vidi oca pred smrt, on je poslao pokojnog Mrku, ja mislim i Vučelu, bio je zadužen Vučela da vrše pregovore, ali Mrka je bio taj koji je komunicirao sa mnom. I ja sam rekao da ću skinuti poternicu Marku da ode da vidi oca. Na čemu se Milošević zahvalio i izvinuo se za sve ono što je imao problema. I rekao mi je nešto što je mene stvarno ostalo da pamtim. Jurili smo te, jer si bio vrlo sposoban čovjek. I stalno sam ukoravao ove moje, kako vas bre, on tako radi tamo i voli ga narod, ovo ono, a vi ne možete to da uradite. Tako da ti koji su bili oko Miloševića problematični, koji su ga se odrekli, pazite jednu stvar, oni su direktno bili u vlasti. Kad je Milošević došao iz Haga u Kovčegu, što je osnovna stvar da se predsjednik sahrani pristojno na groblju, predsjednik države, bez obzira, bio je protiv njega, ne bio. Da su ga oni sramno odneli, sahranili u Požarevcu, u dvorištu kuće pod jedno drvo, gde on kao voleo da sedi. To nije smelo se dozvoliti. Danas i najveća protuva dobije mjesto na groblju, pristojno mjesto. Bez obzira, kad čovjek umre, treba ga pristojno sahraniti na mjestu koje je pristojno i određeno za jednog šefa države. Oni nisu smeli da progovore, niti više nije interesovao. Možda su i bili srećni da su oslobodili tog Miloševića, ne može niko da im kaže ništa i tako dalje. Ali to je za mene izuzetno neozbiljno. Razumete? To je da svi prećute, eto, a ja koji sam bio protiv njega i vodio otvoren rat protiv njega i malte ne bio inicijalna kapisla da se on skloni, imao sam drugačije mišljenje. Pa se jednu stvar, nije lepo da niko od njegovih saradnika se nije oglasio da kaže, meni je drago jednom kad sam bio u State Departmentu i kad sam razgovarao sa državnim sekretarom Amerike i kongresmenima. Govorio sam i u kongresu i u senatu. I kad sam bio gost Bele kuće i kad sam video predsjednika Amerike i tako dalje. Mnogi su rekli jednu stvar koja je meni ostala za pamćenje.
predsjednik se nikad ne predaje, ne preda nekome da se goni. Suđenje predsjedniku je suđenje državi. Ako osudite predsjednika, osudili ste državu. To mnogi nisu mogli da shvate. Videli ste u svim ozbiljnim državama, oni će radije ubiti predsjednika nego ga poslati da mu se sudi u drugu državu. Ko je donio odluku ovde da se Milošević ispoljava u Čikagu? Pa jednostavno, svi su donili to odluku. Ja nisam bio, kad sam bio prisutan, nisam vidio da je niko izričito bio protiv toga. Ali, jednostavno, ljudi koji su tad u tom momentu odlučivali, kad je neko naložio s polja, dajte Milošević, oni su rekli, daćemo ga. To je to. A niko nije nikoga ni konsultovao da skupi te ljude koji su eto tu u toj vlasti i da pitaju. Tako da se jednostavno ne zna ko je direktno baš taj ko je rekao da. Ali sećate se da je potpredsednik vlade, tadašnji Čedomir Jovanović, pregovarao kao on se nekoga je ovlastio da on ide pregovara s Miloševića, da ide u Hag i tako dalje. Sad na video dana, ovo, to. Jednostavno, kao i sad, evo, Kosovu se odlučuje ovome. Niko ne zna šta je ko potpisao. Svi su potpisali, nije niko. Svi prihvataju nešto i niko ne prihvata. Svi kažu, ne možemo odbiti to što nam je ponuđeno, ali nećemo ništa ni potpisati. To je smešno, razumete? Sad, ti najodgovorniji ljudi mora preuzmu odgovornost. Da kažu odluke koje se donose. Znači, neko mora stoji iza toga. Neko mora sazove neku ekipu koja odlučuje i da pita šta da radimo. Nema te rasprave u parlamentu sa temom šta da radimo u ovom momentu. A ne, nameće se parlamentu da se prihvati nešto i da se ne prihvati. Ja ništa nisam razumeo. Doći ćemo do teme Kosova i Metohije, samo ćemo se još kratko zadržati na temi Zorana Đinđića. Sada. Jedan bivši poslanik srpskog parlamenta imenovao je Davida Rosemana, bivšeg operativca CIA, kao čoveka koji je držao pod kontrolom sve političare u Srbiji, tako i regionu. On tvrdi da je Đinđić stradao kada je počeo da se suprotstavlja autoritetu ovog čoveka. Da li vi uopšte poznajete tog čoveka? Da li ste nekad čuli za njega? Pa, oni koji rade za CIA, za njih niko ne može znati. I to je činjenica, jer ako oni ofiraju da je to cin čovek, onda to nema svrhe dalje. Mnogi se pojavljivali tu u Srbiji, imali su svoju politiku, ubirali svoje poene i tako dalje. CIA je potpuno, ne samo CIA, mnogi obaveštene službe su preplavile. Tako se dešavalo u jednoj vladi, a i danas se dešava u jednoj vladi i u nekoj prethodnoj i tako dalje, da imate po 4-5 službi u samoj vladi koji su izuzetno poverljivi ljudi određenih obaveštenih službi. I svaka služba u svetu trudi se da na što bolju poziciju ugura svog čoveka. Tako da, možda kontroliše vladu. Eto, zato je odgovoran premijer. Ali ako je premijer deo službe jedne vodeće u svetu, onda to gubi svrhu. Ako je i predsednik deo neke službe, onda je i to problem. Onda mora te dve službe da se usaglase. Prema tome, Srbija od više stranačija nije imala poziciju da bira ljude i da napravi regularno
stranke. Stranke nisu napravljene, već ih je neko napravio. Par nas smo napravljeni sami, a sve drugo je napravio neko drugi sa strane i servirao u Srbiju. I zato su neke napredovale, su dobile ogromne pare. Danas, što imaš veće pare, pa bit ćeš bolju stranku. Nažalost, narod ceni to da mu daš nešto. Sad ti odeš u neki grad, napraviš stranku. Oni su srećni da rade za tebe. Ako ti kažeš, na primjer, evo vas tri vodite to sve, evo imat ćete po 1000 eura mesečno ili 500 eura i tako dalje, oni će raditi. Ako im ne daš ništa, oni kažu pa ima ovi dolaze, oni nam nude, znate, odmah neko im nudi. Evo i sad se događa jedna slična situacija. Pokušava se napravi neka prava opozicija aktualne vlasti. Ja to veoma, kao iskusan čovek, čovek koji je najduže od svih u politici i koji je, ja mislim, jedan političar sa najvećim iskustvom aktivne politike na najvećim državnim funkcijama. Samo nisam bio premijer i predsednik države, sve drugo, a bio sam ozbiljan kandidat za predsednika. I jednostavno, sad ja posmatram kako se prave raznorazne koalicije. I sve, prije mi zakažemo sastanak negde, nije bitno, da se okupe neki ljudi, veoma važni. I stalno dođu da prisustvuju neki ljudi koji su nepoznani, ja se iznenadim, na primjer, ja ne znam da će doći Pera, ali Pera se pojavlja na svih sastancima. Peru niko ne obavesti, ali Peru neko dovede tu. I Pera se odmah javi za reč i ima konkretne predloge. Ko treba, ti bi bilo dobro da se malo skloniš u stranu, znaš šta da gurnemo mi i odmah daje predlog ovoga, on će da gura, mi ćemo da ga pomažemo. Pa ćemo postaviti mu dobar savet da ga kontrolišemo i tako dalje. Međutim, svi ti koji su gurnuti da tako dođu, ne slušaju te savetnike. Možda se desi, evo, neki su i poubijali te savetnike, nestali su, ubijeni su, kojih je ubio sad, to određene službe treba da reše. Ali, čim ga dovedete, ustoličite, znate, ono kaže, nahranite nekog problematičnog tipa, otac brine o njemu, a on prvo šta kad stane na noge razmišlja kako da ubije oca, koji ga je stvorio i napravio i doveo ga tu. Tako mnogi su ubili svoje političke oceve, sklonili, dogodilo se to sve i svašta. Evo, meni je jako žao, niko o tome još ne sme da piše. Pošto sam lično znao Ćuruviju, razgovarao s njim. I njegova knjiga Kako sam stvorio srpsku opoziciju koju on nameravao da objavi, jednostavno je nestala. Rukopis je nestao kad je on ubijen. On bi zadao veoma ozbiljan udarac 1999. godine, rizične, da je objavio knjigu kako je stvorio srpsku opoziciju i kako je prvi put otišao u krug književnika i kako je Miloševiću i Borisavu Joviću predložio, kad su mu oni rekli daj da mi stvorimo opoziciju, i zadužili njega kao Mirinog odanog prijatelja, da on to uradi i da dobija sredstva da to sprovede u delu. I on je rekao, ima u klubu književnika, tamo sede neki ljudi, bockaju kiseli kupus, piju rakicu i pričaju o politici, svaki put. Nabrojao neke. I ti neki su posle došli u špicu srpske opozicije, pa su se posvađali, pa delili, pa kumovali, pa se razdvajali, spajali i tako dalje. I tako je stvorena srpska opozicija. E sad, ima tu mnogo štošta, a službe to znaju. Šta se događalo? I ponovo se vraćam na atentat na Zoranu. Pozadina je velika.
Niko ozbiljno nije ušao u tu pozadinu da razjasni neke stvari. Ja lično sam znao neke odnose koji se tu događaju i bio sam iznenađen kad niko u celoj priči nije smeo da pomene. Jednostavno, o tome se nikde nije pričalo i tako dalje. Prema tome, da ne dužimo priču, gluvom šapcati i slepom namigivati ne vredi. Znači, neko je imao cilj da se to završi tako kako se završilo i da ostane tako kako je ostalo i da neko bude osuđen tako kako je osuđen i da neko bude saučesnik, ali možda u drugom planu, a da odgovara kao glavni počinilac, i to je moguće. Ova Srbija je imala kadra, ali ti ljudi polako odumiru, nestaju i sutra će se to zaboraviti. Kao što su zaboravljene kiparske pare, niko se više tim ne bavi. Svi ti koji su to uradili su napredovali, postali suvlasnici mnogih firmi koje su... Tad, posle toga su se pojavili mnogi ljudi sa gomilom para. Ja znam jednog, na primjer, koji je kupio 10 firmi, ni od čega. Sad kad bi ga neko pitao, stani, brate, ti si kupio firmu, 7000 ljudi, jebote. Gde je ta firma danas? Šta je s njom? Nestala je. Da li je neko s polja naložio, evo ti pare, pokupuj sve to i to uništi, da ne funkcioniše? Jer to nam smeta. Srbija ne sme da ima jaku inženjersku ekipu, ne sme da ima industriju, ne sme da ima razvoj, ne sme da ima bankarski svoj sistem. Beo banku ne može da uništi niko, evo 20 i nešto godina. Ona je u stečaju godinama, a poslovala je godišnje od naplate kredita koji su tada davati od Geneksa, od građevinskih firmi i tako dalje. I te pare stižu. Ja se sećam jednom u stečaju banka imala je pozitivan bilans 260 i nešto miliona evra. I vi je uporno gurate u stečaj, jer neko naložio da ona ode u stečaj i da ne postoji. A da dođu banke koje su došle u Srbiju s kapitalom od 5 miliona evra i jednostavno postale sad ključne banke. I sad ja, na primjer, kao privrednik, kao neko, mora da ja se molim u toj banci za neki kredit, umjesto da imamo našu banku gde ćemo mi voditi našu politiku i tako dalje. Državni depoziti koji su izuzetno veliki i koji se plasiraju sa izuzetno malim kamatama stoje u stranoj banci koje naplaćuju te depozite i po 4, 5, 6 puta više i zarađuju našoj privredi da je razvijaju. Ali neko se dosetio da stranim firmama koji dolaze dajemo silne pare, a ne da razvijemo naše privrednike, da kreditnim linijama vezujemo naše ljude sposobne, koji imaju ideje, imaju programe, imaju projekte. Žao mi je što nikad projekat nije dobio kreditnu liniju, već je dobilo određena ličnost gde se naloži dajemo to. Evo sad ova igra sa zelenom energijom, sa to sve pod kontrolom spolja. Ovde je NALED, gde je Brnabićka bila direktor, više odlučuje nego vlada. I svi se pozivaju da je NALED naložio i pohvalio određen rad vlade ili ministarstva i to je vetar u leđa određenom ministru da i dalje bude ministar, umjesto kaže naša vlada, naše ministarstvo treba da vodi određene projekte. Ovde predsednik, po nečijem nalogu, vodi sve projekte. On izađe, evo sad ste videli na jugu Srbije, hoćete... Pa se, ja se gadim na neke stvari. Evo, ja tolike godine u politici i gledam tamo neki frizer iz Bosilegrada, on je u svim ekipama. Kogod dođe na vlast i dođe u Bosilegrad, i ja kad sam bio ministar, on je stalno tu frizer, on je bio i u
kod Koštunice bio, kod ovih, evo sad sa Vučićem bio svog. I on je veoma bitan faktor u tom gradu. Tončev je bitan faktor u Surdulici. Neki Žuća tamo iz Trgovišta, evo sad sam ga gledao, on je bio kod mene u partiji, bio u svim partijama. I uvek je na vlasti. I Žuća je nezaobilazan faktor kad dođete u neki grad Žuća. Žuća je kao štafeta. Ide iz ruke u ruku. Svi preuzimaju Žuću i preuzimaju Trgovište. Trgovište uvek propada, stagnira, a Žuća uvek ostaje. Evo ja sad gledam Vučić tamo, moj Žuća, ne možeš da ga amputiraš od Vučića. A kad sam ja bio, isto je Žuća bio. Kad je Koštunica bio dole, isto je Žuća bio. Tako da jednostavno, to je to. Bio Jul, bio ovaj, bio... Ne može da obiđe čovjek te određene ljude. Znači, to je problem Srbije danas. Kako vi komentarišete ovu najavu o formiranju novog Vučićevog bloka i u ovoj, tako reći, predizbornoj kampanji u kojoj on krenuo? Pa znate kako, tokom Pop i Goveda Krštava, predsjednik tolike probleme ima s Kosovom. Lepo mu je rekao jednom vladika Amfilohije, ja se sećam. Rečeno je, što se vi bunite protiv? Možda dobijete šta god hoćete, sve šta vam treba, ovo, ono. A ja sećam Amfilohijevog razgovora, kad je on rekao, sinko, ja sam monak, meni ne treba ništa, ali meni treba država. A vi ne umete da mi napravite državu. A ja samo tražim da imam svoju državu. Hoću da znam dokle je moja država, gde mi je granica i to predsjednik treba da radi. A ne predsjednik da ide da kaže frizeru tamo i ovome, dobit ćete put, povezat ću vas sa Vranjem. Koliko košta, ne košta, a oni kaže, evo, doveli smo Vučića, dobili smo put. I postaju glavni i dalje. Prema tome, predsjednik ne treba da deli traktore po Kosovu, nego da im napravi državu, da oni znaju šta imaju iza sebe, šta rade, kako i na koji način. Zato im treba predsjednik. Predsjednik je morao da sedi u Vašingtonu, u Briselu, u Moskvi, u Londonu, mi zaboravljamo. Ja se sjećam jednom u State Departmentu, opuštena atmosfera, razgovarali smo i tadašnja državna sekretarka Amerike, Albrightova, pa su oni pričali one priče. Ja sam se malo i šalio na tu temu da bi to kao eto imalo svrhe kad moji prijatelji pitaju je li, zašto ona tebe stalno zove? A ona je rekla, nemate lobby grupu, nemate ništa, ne želite da uložite u to, to svi rade. Taj Pacoli nije izlazio iz Vašingtona, nije pitao za cenu. Kod Clintona ušao, kod Clintonke ušao u kombinaciju. Da li je platio, koliko je platio, ali je izdejstvovao što je hteo. A mi to nismo mogli nikada da shvatimo. Mi smo shvatili da je važnije da delimo traktore i krave, na primjer, negde ovce, nije bitno da nas narod podržava i da glasa za nas. A kako ćemo... Zato mi se svidjela u jednom momentu pokojnog Đinđića politika, gde on rekao, ja sam krenuo u nešto da ću da izgubim izbore, ali ću nešto napraviti za Srbiju. E sad to nešto ga je koštalo i glave. Ali pazi, to nije popularno kod naroda kad vi... Narod voli da se rukuje s toga, kaže, zašto, dotero sam, pa okreneš pešec nekih tajkuna, kaže, po dva traktora doterate dole da podelimo seljacima. A šta dobijamo mi? Predsjednik treba da napravi državu, to i Ustav kaže, da se bori za tu državu. Znači, da ne mrda iz tih centara moći. Ako sam ja, kao jedan Čačanin, političar,
došao do stede parčeta, mogao da uđem kad hoće. Ako jedna Olbrajtova drži konferenciju za novinare i pozove mene da budem gost na konferenciji pored nje, ako kaže vi mora da posjetite naš kongres, da se obratite, da u senatu se nađete, to je za mene velika stvar. A zamislite, jedan predsjednik države ne može to da doživi. I ne može to da radi, nego se viđa stalno sa Ramom, sa ovim Zoranom iz Skoplja, sa, ne znam, Makronom već dosadiše. Makron, kad god dođe, on uzme nešto. On uzima... Metro nije nacrtan, a on rekao koliko košta. Metro nije još određen gde se pravi. A Makron je uzeo posao. Makron je došao i rekao hoću kupim aerodrom. A ja se sjećam, mi smo s Rusima pregovarali, gde oni rekli nije bitna cena. Mi želimo da ga kupimo, potreba nam je i ne pitamo za cenu. Koliko god kažete da ćemo. Evo ja se sjećam sad razgovora kad se raspravilo da li treba Gazpromu dati NIS ili Pacoliju, koji je hteo da uzme distribuciju nafte i gasa u Srbiji kompletno i benzina pod kontrolu, energenata. I svi su u EU navijali za Pacolija. I zamislite, većina naše vlade je tada navijala za Pacolija. A mi u sukobu oko Kosova, gde je glavni čovek ideje formiranja Kosova Pacoli i njegov kapital. I njegove veze na polju i tako dalje. Razumete? Znači, mi navijamo, pa zamislite, i mene napadaju sad, ja sam potpisao ugovor da se Rusima proda NIS ispred vlade Srbije u prisustvu predsjednika Rusije, premijera Rusije i predsjednika Srbije i premijera Srbije. I toga se ne stidim, ja sam ponosan, što nisam dao da to kompletno uđe u ruke Albanaca. Pa zamislite vi da mi damo albanskom lobiju energetiku u celoj Srbiji. Pa da li je to normalno? Da li je to pametno? I sada mnogi kažu to je dato džabe, to je dato... Pa nije dato džabe. Na tenderu oni su bili najbolji. Pa, a kud bi mi sada da to drže Albanci? Albanska mafija drži energetiku Srbije. Kako bi mi bili sad snabdeveni gasom da to kontrolišu i drže Albanci? Prema tome, kad se glasalo za autoput, put svile, i predsjednik Kine prihvatio da bude bar Beograd-Budimpešta, da se bageruje luka bar, da je mi otkupno, se pravi autoput. Italijani nas podrže. Ja se sećam. Ja sam išao kod predsjednika Italije, tad je bio Ćampi, išao kod Berlusconija, molio ih za to da se koridor 11 proglasi za evropski koridor, zato što preko Jadrana oni će velikim platformama da prebacuju vozove, kamione na magistralu Sunca kroz Italiju i automatski mi dobijamo status međunarodnog koridora. I da navijaju za to i član komisije za odlučivanje bio je ovaj Italijan i mi smo ga molili, Gianni De Michelis. Ja sam jedno jutro otišao i pronašao kuću gde živi Gianni De Michelis koji me je primio i sa mnom razgovarao i obećao da će podržati. I podržao. I dobili smo status Evropskog koridora. I mi posle da inicijativu američke opcije prepravljamo odluku i kažemo da put svile ide iz Drača preko Tirane, Prištine, Merdara, Niša za Beograd. I upropastimo ceo projekat. Zato i sporo se radi ovaj deo, jer je sad paralelan koridor i ne znači ništa. A nekad je značio mnogo za Srbiju. Sve te
Industrijske zone trebale su bude smeštene u Srbiji i Crnoj Gori, da podignu Srbiju i Crnu Goru i kineska roba se pakuje za Evropu i da otvori kapije, znači jugoistočne Evrope i Evrope preko Bara, a ne Drača. Ali je, ja nisam hteo to da potpišem kao ministar, jer prostorni plan to nigde ne predvida. Na tom koridoru mi imamo samo Kuršumliju, jer Prokuplje je i onako na koridoru, malte ne, 10. I mi izbacujemo sa tim koridorom iz igre koridor 10 i koridor 11. I kroz sredinu provlačimo Drač i Šiptarima pravimo uslugu, najveću na svetu. I naš predsednik se obraća, pa šta hoćete, evo za 4 sata ste u Draču. I razvijamo Drač, razvijamo Alba, razvijamo sve. Ramu dižemo, rejting i tako dalje. A odbacujemo našu varijantu i to je Milo kumovao dosta i tako dalje. Mada smo ja i Lompar, ministar iz Crne Gore, bili dogovorili sve. On je bio ministar saobraćaja u Crnoj Gori i to je bilo sve prihvaćeno i predsednik Kine to prihvatio i tako dalje. Znači, ja nisam hteo da odem, kako potpišem ugovor u Tirani i ugovor u Prištini. A kažemo da je nepostojeća država Kosova, tako. I potpisujem s njima ugovor o zajedničkoj izgradnji autoputa. A to Zorani nije smetalo. Ona je to bila oduševljena kad su je pozvali Amerikanci i rekli, idi, ima ko hoće, meni je rečeno u vladi da sad ne nabrava, ima ko hoće, ja potpišem ministra ako vi neće. Ja sam rekao da je to neprirodno i nenormalno i da će to Srbiju vekovima koštati i koštaće nas. Mi samo na tom koridoru imamo Kuršumliju, koja ima 16.000 stanovnika. I mi to liko radimo. Pa dolazi Erdogan i prepravlja prostorni plan Srbije, gde put za Sarajevo, autoput treba da ide, znači, sa koridora 11, ide preko Višegrada za Sarajevo, gde vekovima išlo. To je čuveni put Via Egnatija koji je za vreme Rimljana još napravljen i projektovan i funkcionisao hiljade godina. I Erdogan kaže, može, ali idemo od Kuzmina, Bijeljine, preko Tuzle za Sarajevo. I mi kažemo, pa može, nije problem. I kršimo i prostorni plan, i ustav, i sve živo što su donele naše institucije i što je važilo vekovima, više ne važi. Cela zapadna Srbija je živjela od Sarajeva, jer je sva roba išla u BiH, i rakija, i sir, i kajmak, i voće, i povrće za Sarajevo, i posle se spuštalo preko Tjentišta dole za Crnu Goru, za Hrvatsku, za jug Hrvatske i tako dalje. I mi to sve ništimo u jednom danu, jer Erdogan je rekao, ovuda, a mi kažemo, pa može. A kako vi gledate na ove sastanke Vučića i Kurtija i uopšte predlogu zapadnjaka za rešenje Južne pokrajine? To je jedna cirkuska predstava. Mi smo trebali da budemo dosledni. I drugačije bi to sve bilo. Meni se svidelo kad je jednom Vučić izjavio ono u početku, nije formirano po Briselskom sporazumu zajednica srpskih opština, koja je trebala da se formira pre 10 godina. Obustavljamo sve vidove razgovora i pregovora dok se to ne napravi, jer mi smo naše ispoštovali. Volte, gospodo, kako je dogovoreno u Briselu da to bude, znači, zajednica srpskih opština napravljena po tom modelu, a ne da to bude kao udruženje ribolovaca ili lovačko udruženje. U kulturnoj saradnji, u sportskoj i tako dalje. To ne liči ni našta. Znači, tačno se zna kako je definisana zajednica srpskih opština i mi poštujemo Briselski sporazum. I sećam se, kad smo bili kod Putina jednom u Moskvi, on je rekao, pa što ne poništite taj sporazum ako ga nisu ispoštovali. Znači, oni ni... I sad naši političari, među njima i Vučić, naravno, i Dačić, koji je potpisnik, kažu, mi smo sve ispoštovali, a oni ništa. Pa kako ste dozvolili da sve ispoštujete, a oni ništa? Čim su na prvoj tački stali, vi ste trebali kažete da šta?
dalje ne razgovaramo dok se ovo ne ispošta. E, onda bi Amerikanci zategli, Evropska unija zategla i naterala i Kurtija i ove pre Kurtija da to već završe pre mnogo, mnogo godina. Znači, da se povežu srpske opštine, da budu finansijski nezavisne, da bude srpska policija u njima, srpsko tužiloštvo, srpsko pravosuđe i tako dalje. To je ključ. Ako mi od toga nemamo ništa, ako mi imamo samo udruženje radi udruženja i poštujemo šiptarski ustav koji je nepostojeće države, a kršimo ustav naše države, naša država je osnivač Ujedinjenih nacija. Srbija je osnivač Ujedinjenih nacija. I ona krši svoj ustav, a neće da krši ustav države Kosovo koja je nepostojeća država. I stoji u preambuli ustava definisano šta je Kosovo. I onda predsjednik se obraća, ja poštujem ustav. Poštuješ, gde tebi odgovara. A ne poštuješ, gde ti ne odgovara. Znači, odmah je trebalo reći, gospodo, evo mi ćemo u parlamentu poništiti u vladi određene odluke. Eulex koji je imao zadatak na vladi, ja se sjećam kad smo napustili vladu Koštunica i ja, da je bio stav da Eulex ne može da održi red, da ne može da navijački radi, da neće se mešati, da će šiptari raditi šta hoće, što se i dogodilo. Niko nije rekao da poništimo tu odluku o ulasku Euleksa. Gospodo iz Euleksa, vi ste došli tu kao turisti, nama ubijaju decu, pucaju, vi ništa ne nalazite, nijedan slučaj nije rasvetljen, ništa nije urađeno. Molim lepo, hvala vam, doviđenja, poništili smo ugovor. Šta je Evropska unija? To je dobrovoljno udruženje, kao i lovačko udruženje. Oni koga hoće prime udruženje, koga neće, oni ga isteraju. Kogod hoće da napusti, možda napusti kad god hoće. Znači, to nije ozbiljna institucija. Savet bezbednosti je jedina institucija. I mi sa našom vladom menjamo odluku Saveta bezbednosti koji je sve doneo na našu radost i zaštitu Srbije i ulazimo u priču sa onima koji žele da nas potpuno unište, da nam uzmu deo teritorije. Pazite, deo teritorije 14% Srbije je Kosovo i Metohija. Ali jednu stvar zaboravljam. Sad dolaze Emirati, dolaze ovi, dolaze oni, kupuju te koridore, kupuju, evo, na primjer, taj Beograd na vodi izgrađen na železničkom zemljištu. Da li vi verujete, jedan podatak, da železnica raspolaže sa 14% zemljišta Srbije? Isto kao Kosovo i Metohija. Ko je taj ko će džabe da da nekome lokaciju? I sad se to železničko zemljište krši, krčmi. A to je isto kao i Kosovo i Metohija. Ja sam neki dan u prolazu za Zrenjanin shvatio da vidim to kako iza Borče tamo izgleda to PKB da je bio nekad krave, tovilišta, bikovi. To odlazio sam kao inženjer, kao ministar i tako dalje. Veća tuga i nesreća ne postoji. Toliko zemljište uništeno. Narod je pokupio sve što je moglo se odnese. Stoje one zidine i pokazuju hiljade štala. Hiljade ljudi koje je tu radilo. Tu se proizvodilo, mi smo bili ozbiljan izvoznik mesa u Evropsku uniju, posebno u Grčku, u turističkoj sezoni i tako dalje. I najkvalitetnijeg mesa u ovom delu Evrope. Kako to danas izgleda jadno i tužno? I kad mi neko priča, vi dosta ste upropastili privatizaciju, a mi smo je sad spasili, a vi ste Bor poklonili, pa sad da mi neko objasni. Zašto je demontiran ceo PKB i uništen i data zemlja nekome? Bestenje. Da mi neko objasni, ako sam ja kao ministar potpisao projekat da se napravi topionica i uzet kredit, ja mislim 500 miliona dinkića, od Engleza u Londonu potpisan ugovor za topionicu u Boru. Zašto se ruda sada vadi u Boru i Majdanpeku i vozi
pun voz ide u bar, spakuje se na kontejnere i odlazi i topi se u Kini. Zašto smo mi potpuno demontirali taj sistem koji smo imali? Valjaonica je liva lib i elemente od bakra. Znači, vozilo se iz Bora u valjaonicu. To nije rešenje neko bilo, ali je mnogo ljudi radilo u tom sistemu. Sve je to demontirano, bačeno pod noge. Zašto se vozi ruda iz Srbije? Jer ima tog zlata i suviše, pa ne može po ustavu se zlato tek tako daje iz jedne zemlje. Pa neko to vadi tamo i odvadi i mi nemamo više kontrolu, jer ruda možda se vozi, ali zlato ne može. U čemu je problem? Prema tome, mi smo jedna raspasana država i zato je moja ideja bila da se stvori nešto novo, da dođu ozbiljni ljudi koji će brinuti u državi. Ali niko to ozbiljno ne shvata. Ja nisam neki šarlatan, pa pričam to bez veze. Ali nigde nema vi da uđete u državu i da uzmete jedan rudnik i da vozite rudu i da tamo negde topite, prerađujete i da država matična nema informaciju šta se tamo iskopalo, koliko, ko radi, na koji način i tako dalje. Prema tome, vi na selu ne možda navacate sad radnika da vam nešto pomogu. Ali NALED proračunao da je veoma bitno i Evropska unija da se oporezuje taj rad, pa i nekoliko sati. Zamislite, meni stigne veštačko đubrivo, sad treba neko da istovarimo kamion u mom voćnjaku, i ja zovnem ljude 2 sata i moram pravim ugovor s njima i da prijavim e-upravi, šta ja znam tamo, da napravim papire i to. Kad seljak čuje da pravite neke ugovore, on pobegne, će vam pomoći. Kažem, nemoj mene, tamo nikakve papire, pusti me, bre. A mi, na primjer, na tim selima veoma dobro sarađujemo. Ali država je tu da pokvari to sve. A umjesto da napravi, da poboljša, ona želi da pokvari. Na primjer, ja dam njemu pipalicu za voće ili dam mu vadilicu za krompir ili dam mu, nije bitno, tarup, a on kaže pomoću ti da 2 dana brati šljive. I mi se dogovorimo. Ja mu dam mašinu, on meni pomogne i prebijam. Ali ja moram idem da ga prijavim i da platim neki tamo porez, nekoliko stotina dinara, nije bitno. Ali to mi pravi veliki problem. Pa kaže, sad možete i preko interneta to da radite. A sad ja kad odem u selo neko tamo, planinsko selo i tako dalje, zamislite vi sad, kaže, to je još internet, ukucaj tamo da si radio kod mene 2 sata, majke ti, da me ne juri inspekcija i tako dalje. Znači, država vam odmaže sa jednom glomaznom administracijom. Sve što više vršimo digitalizaciju i sve što više ulažemo u to, sve više ljudi zapošljavamo. Ja kad jedan na skupštini opštine Čačak, ja postavljam prosto pitanje. Uvećali ste broj službenika za duplo. A milione uložili u digitalizaciju. Šta je svrha digitalizacije? Zašto? Prema tome, zamislite, neko pravi javno preduzeće za poštovanje tradicije opštine. Imate javno preduzeće napravljeno koje brine, seljaci se organizuju u mesnoj zajednici i naprave pasuljijadu tamo. Ali to je sad zaduženo javno preduzeće. Imamo i turističku organizaciju, i dom kulture, i službe u tim domovima da pomognu seljacima to naprave. Imate kupusijadu, sad su izmislili gradonačelnike tamo iz nekog sela, pa put mleka se slavi u njegovom se, put mleka, mlečni put, tako se zove, to su smislili. I sad imate javno preduzeće koje je to, sabor frulaša, šta sve nema, tamo Slatinska banja, dan banje, pada u to za poštovanje tradicija. I tamo
dovodite neku ljubavnicu, jednog funkcionera, zamenika gradonačelnika, koja je rekla, pa sve su postale funkcionerke, a samo ja nisam. Hajde, napravit ćemo i tebi preduzeće. A ti ćeš tu da budeš, dovešćemo nekog iz penzije, on će bude direktor, a ti ćeš mu budeš pomoćnik, a pošto je on star čovek i penzioner dugo godina, gde ti ćeš posle na mala vrata postati direktor, mlada si, ne žuriš nigde, ja sam star, ali sam funkcioner, ali mogu to da ti izboksujem da me ne ostaviš, je tako? I onda, eto, kad su sve te ljubavnice, prijateljice, zamislite vi sada, pet ključnih funkcionera u opštini se razvedu u određenim brakovima sa suprugama, sa decom i ožene neke klinke od 25-30 godina i sve postanu direktorke. I sve sa kupljenim diplomom. Razumete? Sve kupljene diplome. I sad, ali moda je postala, znaš šta, ja sam s tobom, ali ove su direktorke, moram ja budem direktor. Nema da čekaš, onda oni koji su udjeli, kaže, ajde nam pravit će neko preduzeće. Poštovanje je tradicija. Javno preduzeće za poštovanje je tradicija. Pa se to... To je, znači, to je nešto što ovu državu uništava, razara. Troše se velike pare. A, na primjer, to 10 sela nema vode da pije celo leto. Ma nije to bitno. Znaći će se ljudi, nosit će vodu, jebe, šta da radimo sada. Ne zna niko dok krpi rupu u selu. Evo u jednom selu pet puta se krpi rupa u ovoj sezoni od asfalta. Rupa je tolika, sada više ne možete da obiđete kolima ni s jedne strane. I svaki put propadne opet za 7 dana. Pazi, njen rok kad se okrpi, 7 dana. Sedmi dan se ona otvara ponovo. Znači, došli su na vlast ljudi koji ne znaju ništa. I naročito na lokalu. Evo, zamislite, meni je jako žao i ružno kad živim u gradu koji je jedan od najzagađenijih gradova u Srbiji, a bio je jedan od najčistijih gradova. Ja znam da su zagađeni bili Obrenovac, Lazarevac zbog termoelektrana i tako dalje. A kad gledam da je Čačak broj jedan u Srbiji, jednom smo bili nedavno u Evropi, prvi u svetu, najzagađeniji grad. Zašto? Neki lokalni tajkun kupi neku fabriku, naravno. Ta fabrika ima hemikalije koje kupe Slovenci. Kad su čuli da te hemikalije mora da se unište u Rumuniji, da se skladište tamo, da sve to, da one jako su zapaljive, ali ne može da se gase vodom, da teško se ugase kad se zapale. I da je jedan od direktora pre 15-20 godina, kad sam ja bio predsednik opštine, bio uhapšen kad je zapalio nekoliko stotina kilograma toga i bio u zatvoru. I naravno, taj dođe i nađe neku ekipu i to sve zapali. Veli, šta je, Slovenci odustali, to skupo skladištenje, Hrvati odustali, ove, ma ja ću to kupim džabe, velika lokacija, dobra lokacija. Zapali, uveče pada kiša, mračno, magla, nek to izgori. I to tako i bude. I sad mi udišemo to, možda će hiljade ljudi dobiti karcinom, ali šta ima veze, narod se rađa, umire, da li umro ranije ili kasnije, nema veze. Važno je da je naš džep pun i da smo mi sada u poziciji, da smo veliki biznismeni i tako dalje. I mi to imamo neke ekološke stručnjake, neke službe, ali ne sme niko da zakuca na ta vrata gde treba da proverava nešto. Naravno, Jurić je tamo nekog peru, Žiku, za neku sitnicu što je bacio smeće, džak ili iz gepeka izbacio nešto, iće sudi za prekršaj, ovaj zapalio, 300 ljudi tražilo lekarsku pomoć iste noći, nema veze. Šta ima veze? Čekajte, bilo nedavno u Pirotu, čini mi se, gde već curenje amonijaka. Nikom ništa, čovječe, ništa se nije dogodilo. Pa pobedali ste. Čak i ministar pravimo brzo prugu do Novog Sada, ponosimo se. A ovo u unutrašnjosti. Gdje god voz pređe 20 sat, iskoči šina. Ali nije to, neki dan je bilo, svaki drugi dan iskače po jedan voz. Sa hemikalijama, sa ovim, Pirot, ne znam ovo. No, nema veze, šta ima veze? Bože moj, idemo dalje, je tako? Taman posla, mi kritikujemo vlast. Vlast ne smije se kritikovati. Evo,
E zato, izvinjavam se, zato i pravi predsjednik neku partiju da bi to, kad vi ne znate napraviti opoziciju, moram ja da je napravim, to je ono kao Sloba što je rekao. Ja imam pare, a da napravite ozbiljan pokret ili stranku, trebaju pare. Pošto ja imam pare, ja ću napraviti opoziciju, naravno, a vi dođete tu, možda birate, hoćete u SNS ili ćete u pokret ovamo. E, ako ne idete ni tamo, ni tamo, vi ne volite Srbiju. Ali ne shvata, pokret se bazira na, prvenstveno na Kosovu i situaciji na Kosovu. A da li pokret predviđa taj, da li je nacionalni interes, da li je patriotizam, ako neko od tih vladajućih funkcionera, kao što je bilo, ja sam slušao lično predsjednika kad je rekao da je Koheza oštetio carinu za 700 i nešto miliona evra, pa ovaj oštetio za ovoliko, pa Jovičić oštetio Palilu, pa, ali to na kraju ništa. Šta ima veze, uzo čovjek, trebalo mu, nema veze, damo mu malo na nogicu, njemu to mnogo i ne smeta. Ja sam gledao kampanju kada je bila predsjednička. Čovjek koji nosi na nogicu u kampanji, može vršiti kampanju, što da ne može. Niko ne zna da on ima na nogicu. Pustio je malo duže pantalonice, ovo zakamuflirao i samo bije. Uloga Srpske pravoslavne crkve i akademije, vidimo da se oni uopšte naglašavaju što se tiče problema Kosova, Metohije i svih ovih problema. Pa znate kako, ja sam s jednim akademikom, bio sam razočaran kad sam ga video vodi kampanju za neku stvorenu partiju koju je napravio SNS. Ove monarhiste je SNS napravio, doveo tamo, probudio Dražinog unuka iz zimskog sna i vratio ga iz penzije da on kao ide sad po Srbiji pravi, jer Milošu Ivanović trebalo malo glasova, pošto on tu je podoban, onda ćemo mu dodamo i tako dalje. Ja ga pitam, bre, šta ćeš ti u kampanji ovde radiš? Pa kada je mala penzija, ovo, ja sam ja akademik, ali ne može da se živi pristojno. A ako mi neko plati 300.000 dinara, svaki nastup uveče odveze me kolima i vrati. Pa čuo sam jednog akademika kad reči kokarda na zastavi! Kokarda na šejkači, ja to cenim i to sam se borio, probaviše monarhiste. A svakoga je on, on je tako trčao i uz Koštunicu, i uz Đinđića, uz svakoga. Evo sad čujem pokojne Isidore Bjelice, sin postao državni sekretar. Pravio emisije, napadao i mene i ove iz prethodne vlasti, krpio, sve živo. Dečko je vrlo studiozan. On je za rad i boračka pitanja, je bio veliki radnik. Proveo je po nekoliko sati u kafićima i to je veoma bitno da dobije rejting, da postane državni sekretar itd. Jadna ova država i ovaj narod. Ovaj narod se preda. Nema snage i ne znam da li uopšte se vredi za ovaj narod i boriti, jer njemu ništa ne smeta. Daš mu neku mrvicu, daš mu 100 evra, narod miran. A zato država izgubi milijarde. Evo, ta Jorgovanka treba dobije Nobelovu nagradu. Ja očekujem da će da je nominuju sad za Nobelovu nagradu. Euro u blagom padu, a cene otišle tri puta. Tri puta. Znači, ona je za Nobelovu nagradu. Kurs eura je umirila. Ovi mučenici što rade na polju mora ovdje da izdržavaju porodice i dođu i za džabe prodaju eura po 270 dinara. To je potpuno uništilo srpski izvoz. Proizvodnju pilećeg mesa, koke nosilje, svinsko meso, izvoz voća, povrća. Evo Nemac koji otkupio je stalno, on kaže, šta se bunite? Ja stalno plaćam 3,5 eura 20 godina malinu. 3,5 eura u Srbiji. Da je realna cena, to bi bilo negde 900.000 dinara. A zato vaš seljak kad proda eure,
za 3,5 eura možda dobije 700 dinara, 600 dinara i tako dalje. Znači, maksimalno. Kad uzme hladnjačar, kad se ugrade ovi, kad se branje plati, kad ovo, vi ostanete kratki. Šljiva se svela, evo, kupus niko ove godine nije imao račun da seče. Bio 8 dinara otkup na veliko, pa posle malo podigao se na 12, 15 i seljaci nisu... A 20 dinara košta sečenje, pakovanje i sve to košta 12 dinara. Znači, niste ludi, ostavite punu njivu kupusa. Evo, ja sam gledao oko Morave, to su stotine hektara ostale kupusa, a mogao je da se kiseli, da se preradi, da se prodaje po Evropi i tako dalje. Znači, taj veštački kurs eura je potpuno uništio srpski izvoz, a potpuno ovladala uvozna klijentela koja zarađuje milijarde, mafija sve uvozi, sve mi uvozimo i sve nam je jeftinije kad dođe iz uvoza nego kad ga ovde sad. Da li verujete, berbu višnje ne može da plati berbu cena višnje? Ne može berbu plati. Skuplja berba nego cena višnje u otkupu. Zato što je nerealan kurs i vi dobijete, stranac isto plaća eura, ali mi dobijemo kad pretvorimo preko banke na gazdinstvo, dobijemo malo dinara. I to je to. I to nas potpuno uništava, ali nema veze. Potpuno se gasi proizvodnja i na selu i u Srbiji. Ljudi prodaju buć zašto imanja da bi preživeli, kupuju stanove. Pa da li je realno? Evo, Krkobabić kad se ishvali, to stalno ponavljam, domaćinstvo kupio za 1 milion dinara, odnosno za 10.000 evra maksimalno kuću domaćinstva dodelio nekom mladom bračnom paru, je li tako? A za to seljak možda kupi kvadrat, zarez, 3-4 stana Beograd na vodi. Da li je normalno, ako mu je tu kuću domaćinstvo zarađivo i pradeda, i deda, i otac, i on, i to sve vredi kvadrat i po, kažemo, Beograda na vodi. Kvadrat i po stana. Znači, ceo život, 4 generacije gde su se školovali studenti, završavali fakultete, postajali naučnici svetskog glasa i tako dalje, to vredi kvadrat i po Beograda na vodi. A zato se Beograd na vodi prodaje, sve se prodalo, a niko se ne useljava u mnoge zgrade koje su kupljene. Puga, pitaj ko kupuje, ko prodaje, za koga se gradi, to je tabu tema. Ništa, sam kraj naše emisije. Kakve su vaše ambicije trenutno, gospodine Iliću, Nova Srbija? Pa znate kako, mi smo, evo neki dan sam pričao s jednim mojim prijateljem iz BIA koji je otišao u penziju. I on je rekao, projekat je bio da se vi uništite, jer odmažete mnogo. I vi kao čovek niste mogli da se ubedete u red, da poštujete nekoga i da cenite i da budete kao ovi drugi, ponizni i tako dalje. Znači, čitav projekat kako da se uništite. Evo jedna provali naše prostorije, uzme ključ od njenog prijatelja Joce Marića i provali i promeni bravu u prostorijama na Obilićevom vencu. Iskoristi naše kompjutere, laptopove, ljudi otišli kući s posla i sutradan promenjena brava. Prijavimo u policiju, oni kažu, znaš šta, najbolje da i vi odete sa njoj da provalite. I osnovalo udruženje žena u borbi protiv nasilja. Stalno je na Happy-u, govori jedna žena koja jedva da ima osnovnu školu. Ja ne mogu sada dobijem ni prostorije, niti mogu da uzmem kompjuter, niti mogu da uzmem članstvo, niti mogu da uzmem... Mi trebali smo da idemo na izbore, ja odem u MUP, tužioc, još ništa ne odgovara, evo kad su bili izbori, čoveče, idemo na izbore, mi smo politička stranka, kako da uđemo, da uzmemo članstvo, telefoni, sve je tu. Ne može. I nije to što ne može. 2 godine ona sedi tamo, koristi moje fotelje, moj nameštaj koji je veliki, 3 televizora, 3 garniture kancelarija opremljene, 5 drugih kancelarija za funkcionere stranke i tako dalje.
stižu računi od grejanja i struje meni i blokira nas neko, mi pišemo elektranama, ovima, ljudi, da li ste normalni, tamo živi neka žena. Registrovali ste je u APR-u na mojoj adresi. A meni poslovni prostor još uvek fakturiše svakog meseca ekonomske cene i blokirate mi stranku i mene i sve živo radite. I kako možda preživi stranka? Plaćate ljude, uzimate nam gradonačelnike, predsednike opština, državne sekretare, funkcionere. Ne pitate za cenu. Dođi ovamo, bit ćeš šta god hoćeš. Daćemo ti. Ja imam sad 20 poslanika u parlamentu. I od raznih izdajnika koji su prešli, odričemo se politike Velje Ilića. Moj iz Čačka, državni sekretar koga ja doveo, taj nije znao da pređe ulicu. Nije znao ništa. Naučio ga sve živo, bio gradonačelnik, ovo, bio u Ministarstvu poljoprivrede, sad ga ova nova ministarka šutnula tamo zbog niza problema koje je pravio, a sad se vraća u Čačak za glavnog čoveka za poljoprivredu grada i tako dalje. Ali zašto? On je prvi komšija našeg tajkuna Koleta, on mu tu napravili kuću do kuće, vikendice, ovo. On mu gaji voćnjake, ovo država i sve to. I on je urgira, okrene tamo gde treba da okrene. Alo, daj ti idi to tamo, uzmi ga i tako dalje. I kako da opstanemo? Kako da opstanemo? Evo ja sad plaćam 800.000 grejanja mi došlo ove zime za tu Albanku Hajriju. A udruženje se zove Hajriji. I ona napisala na mojim prostorijama. Ne mogu da uzmem, lične stvari, da uzmem dokumentaciju, da uzmem račune. Naplaćao sam se grdi kazni zato što račune ona pocepa i baci kad dođu tamo i onda izvršenja dolaze izvršitelji, neke sitne kazne, prestupi i tako dalje. Nisu zatvoreni računi posle izbora u nekim bankama, da ne pričam. A napisala, ne zvoni, deca spavaju. Ona tu primi te majke koje pobegnu od nasilja, deca spavaju. U mom trosedu spavaju neka deca tamo, na foteljama neka deca spavaju, nečija deca, nemam pojma, neke žene se tu muvaju. Imali smo i kuhinju tu, one tu kuvaju ručak, prave ovo, a meni stižu računi i Beogradske elektrane poslale. EPS, prepravke neke u struji, 400.000, blokiraj tu Novu Srbiju, nema veze, to šef je rekao, samo ih uništavajte. Uništavajte. Dva auta nam zablokiraju, ne može ne... Izvršite, drži dva auta, staračka. Tri godine. Niti može da registrujemo kad su pod izvršenjem, kao uzeti. Niti će oni da uzmu, kao ne trebaju im. Plaćamo parking, mora da ih kontrolišemo, MUP gleda kao nadzor da li su upotrebljavani, nisu. I izvršitelj ga ta nice javlja, niti ima pojem, niti interesuje, ima sudsko rešenje da to ne smije da se otuđi, a ne može da se registruje, ne može ništa, propada, truli tri godine i gubi vrednost. Ovo je zemlja čuda. Ako niste uz njih, onda ste ga nastradali. Prema tome, šta dalje? Treba se boriti. Ali ja vrlo često sebe pitam, da li se isplati za ovaj narod uopšte boriti se? Ako onaj koji treba da se bori, kaže da je ovo dobro. Ako taj narod glasa Vučića, ja ne znam da li je uopšte, ima svrhe boriti se. Kad, evo, koga god nađete od ozbiljnih kandidata da ga stavite na neku ozbiljnu listu, joj, nemoj, molim te, odmah su čuli, zvali me s posla, imam problem, sin mi radi u policiji, ćerka mi radi u putevima Srbije, ovo, možda mi ostanu bez posla, deca, ovo, ono. Prema tome, predsjednik pravi još jednu stranku, malo mu ova jedna, da pokupi ovo okolo i to je državni projekat.
važan predsjednikov projekat. On je sve rešio probleme, napravio autoputa. Koji bre autoput? Pa od Prednje do Požege rade 2300 metara godišnje. Evo kad odete na autoput, izmerite i to je toliko. Samo seljaci nešto blokiraju svaki dan i su isplaćeni. Ti koridori se rade kilavo. Radilo se kad sam ja bio ministar. Posle Zorana preuzela kad se to zalaufalo pa je još malo guralo. Ali kad je Mona došao, zacrnilo. E sad šta će Vesić učiniti? Ja mu želim sve najbolje da to nešto pokrene. Da li će uspeti, vidjet ćemo. Železnice, ništa. Avio saobraćaj, nisu to naši avioni, nije naš aerodrom, nije ništa naše. To ulazi, nek vodi se da je naša, nije ništa, vodi se na papiru nekom našem internom, ali zna, ima vlasnika na polju. Prema tome, sve je otišlo. Ovde niko ne shvata da mora dođe jedna nova garnitura, potpuno ljudi, da mi stariji koji to znamo odlično, pomognemo savetima da oni ne greše, da se napravi jedna ozbiljna država, ozbiljna, realno, da kažemo ovo je realno, ovo možemo, ovo ne možemo, ovo možemo. Dovode se te strane firme, zagađuju ovde okolinu, šta rade, prljave tehnologije, evo kod mene fabrika, pečena neka guma, tamo nema više ni jedna ptica, znate. Mi smo nekad imali tu veliko lovište, dolazi Italijani, milione evra zarađivali od lova. Sad nema ni jedna ptica s te strane Morave da je napravljena fabrika Forvex. Nema ni vrabca, ne možda vidite. Nema vrabaca. Gnezda ostala pusta. Prema tome, narod, sve što je vlast gora drskija, ne smeta mu sad što se zgrade prave na ulici. Znači, prošle godine asfaltirali ulicu, udarili trotoar, ove godine to ugradili i prodali. Prodaje se parking za bazen, prodaje se parking u naseljima. Sva parking rališta se prodaju za zgrade. Skupe lokacije, dobre, uzima se para. Pojedini tankujnima u privatizaciji opština je osuđena u Strasburu da mora da plaća 800 miliona dinara. U 5 godina po 150 miliona i kaže on bogat, pa jebi ako ga častiš milijardu, mora bude bogat. Prema tome, gulimo ove koji su neistomišljenici, njima uzimamo do zadnjeg sve, a uživamo za ove druge kad napreduju i tako dalje, koji su u SNS-u. Ovde ako nisi SNS, ti si građanin petog reda, ako si SNS, evo neki dan na skupštini opštine, vrlo interesantan primer, izlazi jedan i objašnjava da je on u dva sela uradio put ovaj, uradio ovo, uradio 300 metara tamo, vamo, 500. Pre nas ništa niste radili. A evo ja sam sad došao i sve uradio. Ja sedem, uzmem olovku, uzmem podatke. On kao vodeći stručnjak za poljoprivredu i koji je vodi komisiju za raspodelu sredstava u poljoprivredi, prešao i zaposlio se u grejanju. I dobru platu u grejanju. Šta on tamo radi, nemam pojma. Žena ušla u MUP, dobila dobar posao. Dečko vrši dobro kampanju, obilazi, priča o selima. Ja saberem sve njegove investicije koje je uradio u ta dva sela koje on predstavlja. Njegova i ženina plata dva puta veća nego sve investicije u tim selima. Znači, on radi za sebe. Kako te nije sramota da se uvaljaš u javno preduzeće za grejanje, nemaš pojma o grejanju, ti došao seljak, ostavio to veliko imanje, vodiš komisiju za podelu sredstava u poljoprivredi, za subvencije, za sve to, raspolažeš o veštačkom đubrivu, o nafti, o svemu brineš, ali radiš u javnom preduzeću. Žena radi u MUP-u, a imaš priču za seljake, ja sam za vas, dobili ste 300 metara na ovu stranu, 200 na ovu. Ja se sjećam kad sam ja radio i bio predsednik. Ispod kilometra je neisplativo da idu mašina, se formira gradilišta, se radi.
A ovo sad 200, 300 metara, to niko nije išao, to nije smelo. Jer vi preselite operativu na 200 metara puta. Pa više selitba mašina košta, formiranje gradilišta, otvaranje kancelarije, nego što vrednost izvodi. A da bi zadovoljili seljake, zamažete oči, onaj dobio do kapije i on sav srećan glasa, joj, ljubi, grli, pravi proslavu i tako dalje. Evo, u jednom selu da imaju tri kuće. Nije asfaltiran put da ima stotine kuća, ali taj predsednik mesne zajednice tamo iz ulice da imaju tri kuće. Dve su aktivne, a jedna nema niko. Uradili su asfalt, naravno, da je predsednik mesne zajednice iz SNS, da nema asfalt do kuće. A taj je bio kod mene i ja ga i zaposlio u železnici da radi. I šta se dogodi? Osvano izutra bilbord kad je urađeno to, 3 metra, neki putić provučen. Hvala predsedniče i bilbord slika Aleksandra Vučića. Znači, šta reći? Mi smo cirkuska šatra, ali velika. Pod šatrom ima 6-7 miliona ljudi koji se guraju i svi gledaju da iz te šatre što pre istrče i da odu u inostranstvo. Evo, sad su uveli specijalizacije da država određuje koje treba i koju specijalizaciju možda dobiješ. Svi ti lekari, odlični to, koji ne dobiju određenu specijalizaciju koju hoće, otići u inostranstvo. Znači, jedna politika potpuno pogrešna, nakaradna. Treba će mnogo da se ova država vrati u stari kolosek, prezadužena, neko će sutra pojuriti te kredite. To su krediti sa velikim grejs periodom. Ovi će da odu, ali naša deca, unuci će to morati da odrade i plate. Prema tome, neka nam Bog pomogne da izađemo iz ovoga. On nam samo može pomoći. Mi sami ne znamo, zalutali smo. Udaramo u mraku, bijemo. Kogod se pojavi nešto, mi ga proglasimo da je pijanica, da je ovo, da je rekao ovo, govori grdne reči, ovo, ono. Niko ne kaže, bre, taj čovjek je vodio najveće investicije u Srbiji, nije imao ni jednu grešku finansijske prirode. Taj čovjek radi 20 sati dnevno. To niko nije rekao. Ali svi će kažu, jes, dobar čovjek, sve, ali pije mnogo. Ok, pa nikad nije pio. Ali, ne znaš ti, ali ja znam. Eto, to ti je ta priča. I sad, gde ćemo izaći, vidjet ćemo. Ali, niko nije navikao da živi od svog rada. I sve je više ti koji kao glodari, oni sisari, krpeli se zalepili, sišao je jedni budžet, a otima se u budžet. Evo sad, daj na notarima, povećamo još više para. Treba im ljudima. Dosta su uzeli, ali još im treba. Prema tome, inflacije nema, ali moramo i povećamo procenat. Prema tome, neka nas Bog čuva. Gospodin Iliću, zahvaljujem se na iznom vremenu za naše uvažene gledalce na ovako otvorenom i sadržanom razgovoru i želim vam puno uspjeha u dalje rada. Hvala. Molim, prijatno.